I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u drugi dio Factionsa i danas nismo sa Leonom, igramo na Crocs serveru. Sa nama je... TV Rakusanjo! Konačno, znači, TV Rakusanjo je sa nama. Otkad se nisam igrao? Dosta. Znači ovo je naš film. Evo Canin Storage koji nije nešto. Čekaj, nisam napravio. Znači idem ja ostaviti to svoj kamen. Znači igramo na Crocs serveru i moram priznat da je na Crocs serveru Factions jako. A kako ovo? Kako da budemo sami? Ne može to kino, aj nećemo dijelimo iteme. Znači pogledajte ovo ljudi. Enchanted golden apple, da bi sam iz gold crate-a. Da, je. I ovo naš u današnjem epizodu nećemo dosta raditi, čisto ćemo samo kopati. Nisi mi vratio kran. Ja. Sorry. Evo ti ga. Ja u Efficiency 1. Jeste. Imao svoj Smooth Stone-a. Da? Smooth Stone. Ne znam. Čekaj da upalim Texture Pack. A ne, nema Texture Pack. Šta se rekao? Ajde da mi ne držimo priču, idemo kopati. Kojem smjeru ćemo ići? Anja, ovaj video traje oko 9 minuta. Pa to je moj limit snimanja. Anja, traje tako, možda. Ajde. Čekaj, ideš. Idemo u ovu smjeru kopati. Čekaj te ja zatvorim ovo, čekaj. Zatvorim Fence Gate. A ne obrnuto. Fuck, zaboravio sam craftat Fence Gate. Ovako i tako, evo ga, Fence Gate. Evo ulazim naš... Za sebe je. Ok, znači konačno snajiti musada zajedno. Aj ti probuši sebi ruku. Aj, probuši. Hvala. Znači, ostavit ću vam ime od njega, iako ga već znate. Znači, ovaj put pošto on instalirao Skype i pronađao mu komp i Minecraft, pa može snimati. Oh shit, pas dole! A ja, pa to ona rupa! To sjećaš? Čekaj, vašli se džebeli. Sorry. Ne vidi se ništa je. Znači ti ja slušao je moj najbolji prijatelj. Mi se znamo od par godina. I vidimo smo se 1000 puta još. Čak zajedno igramo. A uživo mislim. Fuck ne! Izašao mi iz lajkasta. Znači sad poslije njom proradio komp bit će češće klipova sa TV što. Ja moram malo zaustav video, haj ti, sam dok piškiriški. Aj piškiriš. Dobro? Tako. Snimaš ti? Snim. Dobro. Idemo malo kupat uspio sad završiti. Kako će. Idemo, hajde. Yes? Ajde, ja sam otišla, ajmo. Znači, radit ćemo jedan projekt poslije, znači radit ćemo ultra pečnicu na
Ja ništa ne vidim jer rano. Vjerojatno sljedeću epizodu ćemo raditi tako. U pomoć! Nemaš mišiće, nisam sklonio mišiće. Jes me vidio? Čekaj, koliko? Ja imam 17 ruda, evo, sad ću biti 20. Na 25. Znači. Oh my god, kak sam... A ne, nisam pogodio 26. A zalagao ga, evo. Stvarno ja to prvo. Ja idem najna tu. VČF. Znaš kako sam mjesto našao, šta to slušao? Šta to što ti otišao? Našao sam ekstra. I ekstra mjesto za tradanje. Da idem u tri. Ah, fuck. Hvala se. Da. A, brate. Čao. Završao. Kine vama. Sad ću ja uskrim da završite za vodu. Dosta kratka. Traje! Čekaj, Kino, moram prekinut da se kupam. Hoćeš prekinut? Ne bi... Ajde prekinut, ajde ovako. Čekaj. Bit će vrat. Ajde, čao. Čekaj malo. Aj prekin video pa zato. Prekinuo sam, evo sad ću to. Aj dobro, ajde. Znači ljudi, otišao mi je drug, nažalost. Biću ovdje sam. Što vidite, kopat ću malo ovdje, onako. Ko nešto, ma glupost, ja. Ja sam malo da jedim. Znači ljudi, prekinut ću ovdje, valjda ste uživali, vidimo se drugi put. Pozdrav!